Gdje ste bre ljudi? Evo nas ponovo na Miha Games. Šta bi? Kome udari to? I htio sam vam kažem, danas nastavljamo sa Minecraftom. Izvinjavam se, nešto mi se učinilo, nekom udario. Da nije ono, vidi ovce na drvetu, ba šta je bro, ovo nije, ovdje niko ništa ne čuva. Znači, ova je treća epizoda Minecraft preživljavanja. Znači, nisam duže vrijeme snimio, zbog malo nekih obaveza, imao sam oko škole, stalno neki časovi, nešto, znači neke probleme sam imao. I sve sam to rešio tako da možda nastavimo sa Minecraft preživljavanjem. Htio sam da vam kažem da sam neke tutoriale odgledao i ljudi mi pričaju ne da pravim kuću od običnog drveta, nego od drveta da napravim neke daske, nešto. Kako sad da napravim te daske? Pojma nemam. A kao što vidite, nama gore ovdje, kako zove u desnom uglu piše pritisni E kako bi otvorio inventar. Tako da ajde otvorimo inventar. Aha, vidi ovo. Ovdje piše dostignuće dobijeno. Kao što vidite, ovdje imamo više stvari. Ja sam mislio da imamo samo ovih 10, a u stvari možda ste imali još više stvari ovdje. Ovdje imamo cipele, pantalone, majicu i lice. To je vjerojatno da se obučemo, kad nađemo šta da obučemo, da ja sam već obučen, ja sam neki čovjek. Ovdje imamo pravljenje. Tu bi valjda trebali da napravimo to nešto drveta, kao neko drugo drvo, kao neko malo lepše, i od tog lepšeg drveta se pravi tako neka kuća. Ali skontat ćemo sve. Ajmo za početak uzmemo malo zemlje, kao što ja uvek volim. I tamo ovca upala u šahtu. Nemoj mi te šahte više, u svakom preživljavanju neku šahtu nađem, znači pa čoveče, pa kako mrzim te šahte, pa ja vam ne mogu reći. Ja vam ne mogu opisati. Ne mogu vam opisati kako mrzim te šahte, znači kad ih vidim, taman mislim kako lepo vidim šahtu i za malo da upadnem. Ajmo da uzmemo malo drveta, čekaj. Tako. Da uzmemo to drvo. Opa! Šta je ovo? Ovdje je pisalo još nešto, neko dostignuće. Pa dobro. To je super. Ajmo da uzmemo malo drveta, par komada, par ovih kockica, jedno 20 tih kockica. I da vidimo kako se to pravi, znači kako se to gradi. Ne znam da li treba da bacimo drvo pa se ono pretvori. Opa, šta radim čoveče? Jeo pa kakav sam majmun. Nema veze, ajde mi da gradimo samo naš kućerak. Znači našu kućicu. Ala se da bude lepa kuća, pa kad ja sagradim, pa bit će prelepa. Samo što nisam znao da se gradi od ovoga. Također, od ovoga, znači od tih malo lepših drveta, od tog parketa, ili šta je već to, neke daske, vidjet ćemo sve. Možda se naprave, ne znam, nešto, vidio sam neki kao mačevi, neki kao grane, neki drške, neki štapići neki, vidjet ćemo sve. Ajde samo da uzmemo ovo. Bit će dovoljno 17, a jedno bijelo drvo da uzmemo. Eto, čisto jedno bijelo da imamo. Znači, što da ne. Evo kao što vidite, tamo je neka plaža, vidite kako lepo. Kao Valdanos u Ulcinju. Samo što su tek sad napravili tu plažu Valdanos. Vidite, letujte malo tamo, mislim u Ulcinju. Nije baš u Ulcinju, ali malo dalje. Kad krenete u Kruče, tamo ima jedna plaža Valdanos. Onako lepa je. Bio sam na nju, pa mi ovo malo podsjeća na Valdanos. Opa! Šta je ovo? Vidi neka šahta. Opet šahta. Vidi! Šta je ovo tamo?
Šta je brano, čoveče? Vidite ovo neke rude. Ovo kao neki rudnik. Ovo nije šahta, ovo je... Ne znam šta je ovo, kao da je dinosaurus prolazio ovde. Pa je ostavio neke ogromne tragove. Čoveče, šta je ovo? Ajmo da nađemo neke životinje, da imamo negdje blizu neke životinje, da gradimo kuću. Hop, hop, skači, bato. Ajmo da vidimo da nema neko lepo mesto. Što je ovo, opet šahta? Ne, opet ono. I opet tamo ona lava. Jaa, me nerviraju s ovim šahtama. Ajmo malo se da prepešačimo. Malo ćemo da pešačimo, šta da se radi. Idemo na neko malo dalje mjesto, neću baš ovdje, malo mi glupo kod ovih pećina. Ajmo malo. Ako nema ništa tamo, onda idemo na neko drugo mjesto. Šta da se radi. Opa, Gangnam Style. Jeste čuli za Gangnam Style pesmu, čoveče, pa to je... A ko je nije gledao, čoveče, cijel svijet čuo za Gangnam Style. I jao, ovdje nema ništa dobro za život. Tamo neka džungla, pa nije to za mene. Nisam ja Tarzan. Neću ja da izigravam Tarzane. Ajde, ništa, idemo vamo gore na brdo. Ajmo da nema neka lepa ravnica na brdu. Nego glupo mi nema životinje uopšte. A ja sam već, kao što vidite, gladan, fali mi batačića. Daj mi batačića, gladan sam. Umrću. Evo ih svinče, evo ga svinče. Imaš pečenje. Gledaj me u oči kad ti pričam. Ide pade čovek. Imaš pečenje, evo ova ima. Imaš pečenja. Imaš. Klimni glavom. Ima pečenja. Ajde da te ubijemo. A neće te ubijemo sad. Mora da napravimo jednu sekiru da te zakoljemo. Inače ne vredi ako. Ili neki pištolj. I što je prasić ovdje, čovječe? Ima ih koliko hoćeš. Ajmo vamo malo. Da potražimo neko lepo mesto. Pošto ne bi baš u džunglu da gradim kuću, malo me nervira ta džungla. A vidite, mi smo baš blizu te džungle. A vamo negdje dalje. Što dalje, to bolje. Evo opet prasići. Vidi šta ga prasića ima, čoveče. Pa sad ja vidim. Znači imamo prasiće, imamo patke, a to nisu patke, to su kokoške. Kokoške koje izgledaju kao patke. Ili ti patke koje govore kukuriko. To je malo čudno. Gdje je onaj gori, šta je s ovim? Vidi ga! Pa ti si po danu stvaraš. Beži, on je šahte došao. Ajde gubimo. Bre! Vidi. Šta je ovo zeleno? Zanima me šta je ovo. Mladica hrasta. Ovo je zemlja. Ovo je hrasta ili je breza. Znači drva breza. Zašto ovdje ne piše drvo hrasta? Pa ne bitno. Dođemo na isto. Nije ni bitno. To ima prasića. Evo sad će mrak da padne. Ja čovječe još se nisam odlučio. Ja bi vama malo. Ali ovdje neka ravnica lepa. Šta mislite? Ali ja baš na brdu da gradim. I opet ova džungla. Neću džunglu, čoveče, pa okružen sam sa džunglom. Ništa, ajde pokušamo za početak jednu privremenu kućicu ovdje da zagradimo. Kao što vidite ovdje malo ravno. Evo i prasiće tu. Je li ovako? Ček, jeste. Daske od hrasta. 4 komada. Ima još. E pa, vidite, ovdje mogu više da pravimo. Ajde napravimo par komada. Znači ne znam koliko će nam trebati. Ajde napravimo jednu 50 komada. Što da ne? 50 komada. I bit će nam dovoljno za jednu. Šta bi ovo, kako pade?
čekaj, još. Ajde da napravimo jednu kuću. Beži prase, bežite prasići. Ajde ovako. Ja, gledaj majmune. Šta radiš to, čoveče? Kralju čoveče. Ajde ovako. Bežite bro odatle. Bog vas vidio. Bog te vidio. Montevideo. Ja, šta radim ja, čoveče. Ajde uzmemo da skupimo da bi štedjeli malo, nećemo sve da trošimo na dž. Ovdje. 2, 1 i ovako. To je to. Ajde pokušamo od ovog drveta da napravimo daske. Može. Ajde uzmemo, ajde sve ovo da pretvorimo. Ajde. Znači sve ćemo da pretvorimo. Tako. I mogli bi ovdje već ćoškove od toga da gradimo. Šta mislite? Čekaj, ovo moje. Jest. Ajde ovdje ćoškove. Čekaj. Tako. Ajmo ovdje isto taj ćošak. Tako. Ja, gledaj ovo lišće, glupo. Ne, šta je ovo crveno? Čekaj. Pa ja znam for, vidi, ja mogu da je pročitam. Jabuka, vidi lično jabuka, stvarno. Tako. Ajde ovdje jedan stup. To. Ja, ovo lišće, glupo. Kako me nervira ovo lišće, kockasto. Opa. Ja, šta je ovo? Jao, to je ono što puca. Ja, ne, ono ga još jedan. Čekaj da li gurnemo tamo. Pucaj! I kolike rupe napravi čovjek. Dobro, ajde, ovdje ćemo da stavimo stubove. Ajmo sad ovako. Tu. Ajmo sad ovamo. Da. Ajmo sad ovdje ovako. Ja, gledaj. Kako sam neprecizan čoveče. Sve nagađam. Ko neki palak. Opa. Šta se čuje? Tako. Vidite, ovu zadnju stranu nisam uradio. Ja, nema više drveta. Čekaj da napravimo još. Opa. Idemo ovdje. Ajde sad sredinu od ovog ovdje drveta. Znači malo ćemo da izmenjujemo. Malo ova. A što vidite, to izgleda super. Čak i simetrično, što je ekstra. Malo bi veliko, čekaj. Vidite kako sad lepše izgleda. Znači sad baš lepše izgleda, ajmo malo dalje da idemo. Pa liči na kućicu jednu lepu sobu. Šta je to? Šta se čulo to? Ne! Beži, Spider-Manu! Jo, ne, ubiće nas. Čekaj, sakarimo kući. Dođi. Jao! Ubio nas je Spider-Man. Čekaj, sad da se pojavimo u kuću. Šta je bro, gde sam ja? Šta je ovo čoveče? Jao, pa gledaj. Opet sam ovdje na početku. Ništa ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Obećavam da ću slediti šta je Google, nekaj događamo ovce. Obećavam da ću u sljedećoj epizodi da odigram bolje i da ću da napravim kuću odmah na početku, da neću jako se izmišljam. I pokušat ćemo nekako da nađemo neki način, neki mač da napravimo
da ubijemo ove dragulije. Vidite ih, nešto mi puku ispred kuće, ili pauke. Tako da, to je to. Ništa, hvala. Opa. Šta bi to? Sam to bacio na kuglu. Verovatno jesam i razbio. Ne bežim ja od ovih. Ništa ljudi, hvala vam što ste pratili još jednu epizodu Serbijana. Mislim, ne Serbijana, bre Mihi. Ja se kontam Serbijan. Pričao sam sa Serbijanom juče o Minecraftu. Pucaj, bre, pucaj. Vidio li me napali, bežim ja od njih. Šta vas je? Ajde, pukrite. Pukrite se. Ne. Opa. Ništa. Hvala vam što ste pratili još jednu epizodu Miha Gamesa. Nadam se da ću sljedeću epizodu odigrati bolje i vidimo se u toj sljedećoj epizodi. I čao!